Krajem aprila na sednici Skupštine rudarskog basena Kolubara jednoglasno je doneta odluka o prihvatanju inicijative o pokretanju postupka pripajanja Kolubare Metal rudarskom basenu Kolubara svom osnivaču. Upravni odbor EPS-a u ponedeljak je doneo odluku o prihvatanju nacrta ugovora o pripajanju, a tim povodom u rudarskom basenu Kolubara održana je konferencija za novinare. Da bi obezbedili kontinuitet proizvodnje, da bi obezbedili proces površinske eksploatacije, funkcionisanje, održavanje, remonte, pa i proizvodnju bagera koji su neophodni kako za skidanje otkrivke, odnosno jalovine, tako da i za samu eksploataciju uglja, neophodna je asistencija i neophodno je angažovanje firme Kolubara Metal. Kolubara Metal je preduzeće od vitalnog značaja za rudarski basen Kolubara, a pretila mu je likvidacija. Ovo preduzeće jedino je specijalizovano za projektovanje, proizvodnju, montažu, održavanje i remont teške rudarske i energetske opreme. Kolubara Metal, još jednom podvlačim, je namerno ili nenamerno, ali u svakom slučaju greškom i neopravdano 2005. godine izdvojena iz Kolubare. U roku od mesec i po dana, koliko je iza nas, a iza nas je mesec i po dana intenzivnog rada i angažovanja Ministarstva za energetiku, EPS-a, rudarskog basena Kolubara, poslovodstva Metala i sindikata i Kolubare i Metala i EPS-a, uspeli smo da dođemo do momenta da je juče na upravnom odboru EPS-a doneta odluka o vraćanju metala u rudarski basen Kolubara. Samim tim, 2770 radnika ne mora više da brine za svoju egzistenciju, rekao je Grčić. Metal je, zahvaljujući lošoj politici poslovanja, lošem finansijskom stanju u koje sam ja imao uvid u momentu dolaska na mesto prvog čoveka rudarskog basena. Dakle, zahvaljujući lošim potezima iz prethodnih godina, skoro cele decenije, došao u situaciju da bi već od sledećeg meseca morao biti u stečaju, a vrlo brzo zatim i likvidiran. Vraćanje Kolubare Metal u okrilje rudarskog basena više je nego značajno, a predstavnici sindikata tvrde da je ovo velika stvar za ceo region, jer u ovoj firmi rade ljudi iz svih krajeva Srbije. Dosta predstavnika vlada je prolazilo ministara, gde smo se slikali, obećavali, a ovo je po prvi put da smo nešto konkretno radili i veliko radili, prvenstveno za naše radnike, a samim tim i za Kolubaru i za ceo sistem EPS-a, a mislim i za celu državu. Put je bio mukotrpan, kao što ste već čuli, 8 godina nepunih od kad izdvoje metal, u svu onu muku koju je sindikat imao i šta smo sve preživeli, ne bismo da kukamo na ovoj konferenciji za štampu. Hvala je Bogu što je došao neko i prepoznao problem, uradio ovo što je uradio i doveo stvari na svoje mesto. Ministarka energetike Zorana Mihajlović istakla je da su sve analize pokazale da je Kolubara godinama gubila zbog izdvajanja Kolubare Metal. Prva sledeća kompanija koja bi mogla ovde da se pojavi da radi te poslove koje radi danas Kolubara Metal je u Bugarskoj. Pa zašto bismo to radili iz neke druge države ako imamo u sopstvenoj državi? Druga važna stvar, sve analize su pokazale da će konsolidovani prihod ili dobit sada Kolubare, dakle privrednog društva Kolubare, kada unutar nje bude bila i Kolubara Metal, a ona od juče jeste i vrlo brzo će biti na vladi, da će ta dobit do 2017. godine biti povećana 5 puta. Prema rečima ministarke, ovo nije samo ponovno spajanje nekog preduzeća, ovo je pitanje i bolje efikasnosti i povećanja ekonomičnosti Kolubare. Ja zaista se nadam da u narednom periodu taj program koji je napravljen zajednički, dakle, sve smo radili zajedno i zaista je vreme bilo kratko. Dakle, i ljudi iz EPS-a, i predstavnici sindikata, i ljudi iz Kolubare, i ljudi iz ministarstva. Ja se iskreno nadam da će prva odluka biti koliko sledeće nedelje na vladi, jer nema nijednog razloga da ne bude, a da će nakon toga da se
krene u ono efikasno poslovanje same Kolubare. Na konferenciji za novinare je istaknuto da su na ovaj način obezbeđeni uslovi da Kolubara Metal obezbedi kvalitetno, blagovremeno i interventno održavanje rudarske opreme, pogonsku spremnost rudarskih kapaciteta vodećeg proizvođača uglja u Srbiji.